Valentina, ko tebi najviše nedostaje danas? Mama. Ajde da vidimo da li ti je baš i ona napisala pismo. Valentina, srećan ti praznik. Takođe. Živi zdrava, bila. Izvoli, pročitaj nam šta su ti poručili. Voljeno naše, nedostaješ nam puno. Danas je najradosniji praznik i želimo da ga proslaviš u miru. Smej se jer imaš najlepši osmeh na svetu. Sve ružno zaboravi. Svi te gledamo i radujemo se svaki put kad ustaneš i kažeš im uoči istinu koja ih boli. Takvu te volimo svoju. Ne ćuti nikome i ne dodvoravaj se. Dobro, to već. To i onako ne radim, a? Mislim da si se ti već uklopila, da te obradujemo i kažemo ti da si na dan tvog punoletstva postala sestra dva puta. Ste sestra? Dva prelepa dečaka, Viktora i Vukote. Ja, pa lepo imamo i prinovu, Valentina. Porodici. Bebice su super, rastu. Tetka takođe super. Pozdrav za moju tetku. Tetka se porodila, ili da? Da, od moje majke, sestre, rođena. Čestitam. Mnogi te pozdravljaju. Ne slušaj prozivke i poniženja. Znaš ko si. Pozdravljaju te baba i deda, tetka, teča, cobi, Joka, Miša, Srćko. Tata od svih najviše, pozdrav za mog tatu, hteo je da ti napiše čestitku posebno, ali da ne budeš skeptična, bolje je ovako, tako da uživaj. Možda bih pozdravila pojedine za drugare, ali činjenica da je sve neizvesno, ne bih da opet pogrešim i pozdravim glumce. Bila je u pravu. A šta te papir tu? A to je isto papir, ali oni su najverovatnije to pisali, ili? Samo da vidimo. Pa ovo ti je pismo od tate. Ajde da pročitamo i to. Jo. Srećan Uskrs, Tina. Želim ti puno osmeha i radosti. Znam da ti nedostaješ i ti nama. Puno toga si izdešavalo da te obavestimo, eto, da budeš u toku. Tetka se porodila, dobro, 26.2. Razlika između tebe, Viktora, i Vukote je 18 godina i 5 minuta. Tvoja rođena se porodila. Da. Mama se zaposlila u, eto, radnji. Tamo je već 4 meseca, svi su dobro, da se ne brineš. Gledaju te i pozdravljaju u svim... dobro, u svim izdanjima. Ja ti malo zameram na vulgarnosti, ali obzirom gde si, samo dobro proceni ko su dobri ljudi, a ko loši. Zasluga je merilo odnosa. Dao bih ti jedan savjet da skratimo. Budi svoja i baš takva kakva jesi. Ne donosi brzopletne odluke. Jednom rečju, ako imaš 3 dana da posećaš drvo, 2 dana oštri sekiru. Ljubim te. Tata. Zanimljivo. Kako tumačiš te očeve reči? Pa tumačim ih tako da sam ja jednostavno ovde ušla sa jednim planom, a to je da me ljudi shvate ozbiljno. Ljudi me nisu shvatili ovde ozbiljno. Eto, postavila sam se kao neko dete i tako su i krenuli da me gledaju i da se ponašaju prema meni. E, već onda, pre možda mesec dana sam jednostavno, kad mi je bio rođendan i neke stvari sam i videla i shvatila ovde ljudi šta rade.
I mislim da je... Kako su to roditelji mislili kada su rekli ne bismo da pozdravimo glumce pa da pogrešimo? A mislili su na sve ovde ljude. Mislili su na eto Zoricu, i na Zvezdana i na sve ljude ovde. Iskreno na sve ljude. Zato što su se... ja sam lepo rekla pre par meseci da ja ovde ljude koje sam upoznala na početku, da ih ne poznajem više, da su se izgubili u realitiju, da su krenuli da igraju opasno realiti, da ne shvataju. Pričali smo i pre par dana ko je čovek bez obraza, to je čovek koji uđe u realiti i zaboravi šta je ostavio kući. Koji uđe ovde da bi neke stvari se okrenuo za nekim stvarima, da bi zaboravio šta ima napolju i sve ostalo. Meni je majka rekla da ovo nije život, da je život napolju, tako je. Da te gledaju, ali dobro, vidjet ćeš i sama kada budeš... Meni su mama i tata rekli da je život napolju i to je to. Pošto je spomenula mene, imam reč, naravno da kažem da... Naravno, pa ko ovde nema... Da te vaspitaju lepo kad izađeš odavde, jer si bez obraza i nevaspitana. I puši kurac i ti i oni, eto tako. Hvala. Pozdrav za moju porodicu, eto. A i vi koji učete. Eto, pozdrav za moje roditelje. A i vi koji učete. Divni ljudi, vaspitani ljudi. Jel mogu ja da sednem, pošto ne želim da slušam ovo? Srećni ljudi. Jednom rečju što učete stoko. Stoko. E, zato sam rekla upravo što je ona. To je ona, ja kažem, i ti pismo. Dobro. Puši i ti, Mićo Kurac. Okej, ajde da se utišamo, Valentina, stižu ti pokloni, možeš da ih dočekaš. Dok ja pronađem naredne čestitke. Ali gledaju ljudi, gledate, a? Šta mislite, ili vas ima ovde ili vas nema? Ali teško, čoveče. Pa ne znam, pravo da ti kažem. Čekaj samo da pronađem ono što tražim, nikako da nađem. A on me gleda. Ivan Dragić.